April u dnevnom boravku za mentalno nedovoljno razvijena lica u znaku je kreativnosti, likovne umetnosti i druženja. Likovnom inkluzivnom radionicom ovo udruženje nastavlja saradnju sa pedagogom Vladimirom Dončevim i decom osnovnih škola iz Pirota. Sačekala su nas nasmijana lica spremna za druženje. Tema ovogodišnje radionice je Moja obojena 3D planeta. Ta tema je u stvari i zadati, da kažem, izazov za ovogodišnji dečji likovni salon koji je, znači, prisutan u propozicijama konkursa koji je otišao, znači, u pozivu zajedno za sve osnovne škole grada i vrtića. Ciljevi radionice, pored inkluzije, jesu i možda razvijanje još veće svesti o reciklaži, zato što je na ovoj radionici glavni materijali od kojih se radi ova naša 3D planeta jesu materijali koji su zaboravljeni i na neki način izgubljeni. To je staro gvožđe, žice i papir. Drugi cilj radionice jeste naravno učenje o samom kombinovanju materijala. Druženje, dobra atmosfera, kreativnost, ja mislim da je to ono što treba sve nas da poveže i da, eto, kroz takav vid saradnje nastavimo i dalje. Upravo na ovaj način Udruženje MNRL uz podršku prijatelja obeležava april mesec podrške osobama sa autizmom. Svako ovakvo druženje podstiče na akciju, kažu stručnjaci udruženja. Ovakav način radionica je značajan i zbog toga što promovišu inkluziju i poštovanje različitosti, da kroz likovno izražavanje poštujemo jedni druge. Za decu je to možda i najveći uticaj, zato što mogu da razmišljaju kreativno, razvijaju na ovaj način i finu motoriku, ali ono što je najbitnije je socijalna interakcija između njih. Imamo korisnike koji su 3 godine, ali imamo i odrasle korisnike koji su ovde sa nama bukvalno tokom celog dana. Imamo kapacitet 24 korisnika sa tendencijom porasta. U ovogodišnju radionicu aktivno su uključeni ove godine i đaci iz osnovnih škola Vukarađić i Sveti Sava. Mnogo mi znači zato što nam ovo pokazuje da deca koja ima autizam ili su bolesna i drugačije od nas nisu u nekom svom svetu, već imaju mnogo više osjećanja nego neki zdravi ljudi. Pa slobodno mogu da kažem da je jako zanimljivo, mogu da se steknu nova iskustva i nova znanja, naravno i novi prijatelji. Ovakve radionice su dosta značajne i za nas, da volimo da upoznajemo drugi, a i za decu kojima je potrebna podrška i pomoć. Veoma mi je drago da sam ja odabran da budem ovde, a jedino što mi je žao jeste što ne traje malo duže. Spremna za snimanje bila su i deca koja su korisnici dnevnog centra. A jako mi, šta voliš ti da radiš ovde kad dođeš? Bolim. I? Da seckaš i? Igram te. Da se druži sa drugari, da crtamo, da bojimo i tu naše ovo zaboravim. Je li ova radionica dobra? Dobre. Si učestvovao prošle godine? Jesam. Ostavili smo članove radionice da nastave svoj kreativan rad i poželjeli im mnogo sreće na predstojećem konkursu na kom će učestvovati.